Član 103 stav 8. Nema veze sa povredom Poslovnika. Poštovani narodni poslanici, poštovani građani, dakle, predsednica parlamenta i dalje iz minuta u minut krši ovaj poslovnik. Prekršili ste član 104 stav 1 i to na jedan vrlo jednostavan način. Martinović je govorio o tome u svom izlaganju, koje nikakve veze sa amandmanom nije imalo, i niste ga opomenuli da ne govori o amandmanu, govorio o tome kako su pojedini poslanici imenovo Dušana Petrovića lično, pa kaže opljačko, izdajnik, on je učestvovao u paktu protiv Srbije, pa nazivao druge narodne poslanike da su pljačkaši, lopovi, da su izdali, da je, ne znam, predsednik jedne političke partije pobegao iz zemlje i tako dalje. Dakle, Martinović može sve u ovom parlamentu da naziva pljačkašima, izdajnicima, barabama, kriminalcima i niko na to ne može da mu odgovori. Zašto? Zato što je on iz SNS-a i zato što ste vi iz SNS-a. Pa čega se SNS plaši? Zašto se vi plašite da date Zoranu Živkoviću, Obradoviću, Dušanu Petroviću pravo na repliku? Zašto kad imate tu obavezu da date pravo na repliku 2 minuta? Jer moguće je da ne možete da istrpite odgovor 2 minuta. Zašto to radite? Pa vi se plašite. Vi se plašite onoga što građani misle, vi se plašite izgovorene reči. A svaki put Martinović izađe i kaže, mi se ničeg ne plašimo. Pa kad se ne plašite, pustite nas da govorimo o amandmanima. Nemojte da podnosite 385 lažnih amandmana. Kako vas nije sramota? 385 amandmana i ne glasate ni za jedan od tih amandmana. Pa što ne glasate za te amandmane? Pa smenite ministra Sinišu Malog ako ne valjaju zakone, kad ste 380 amandmana na jedan zakon podneli. Zašto? Samo zato da građani ne bi mogli da čuju šta misli neko drugi, nego svi moraju da veruju lažima SNS-a.